Predstavljanjem projekta Delta Business Inkubator zvanično su počele prijave za Deltin program podrške razvoju startup ideja u oblastima u kojima Delta Holding posluje, logistike, distribucije, poljoprivrede i nekretnina. Cilj je da svoju poslovnu filozofiju kroz ovaj program predstave društvu i omoguće im da uz njihovu podršku i pomoć stvaraju i razvijaju svoj startup. Želja je da doprinesu razvoju preduzetništva u Srbiji i da investiraju u dobre biznis ideje. Delta Business Inkubator je program koji je namenjen ljudima koji imaju ideje, koji se ne plaše neuspeha, koji žele da nešto probaju i koji ako padnu će ustati ponovo i pokušati ponovo. Ljudi koji su dovoljno entuzijastični, koji su dovoljno hrabri da pokušaju i koji žele da realizuju svoju ideju i da prođu sve korake i da svoju ideju dovedu do kraja. Timovi koji prođu proces selekcije i uđu u Delta Business Inkubator tokom 3 meseca razvijaće i graditi svoju ideju uz Deltinu pomoć. To znači da će imati na raspolaganju biznis konsultanta, mentora, mrežu kontakata i finansijsku podršku za početni razvoj startupa. Zainteresovani timovi mogu da se prijave na sajtu deltabusinessinkubator.rs do 15. juna. Delta Business Inkubator je program podrške startup idejama, tromesečni program. I ono što je važno da svi slušalci i gledalci znaju, da oni koji imaju neku ideju mogu da se prijave do 15. juna, dakle počevši od 21. maja do 15. juna u ponoć. Ideje mogu da budu iz oblasti u kojima Delta posluje, dakle iz oblasti nekretnina, agrara, distribucije, logistike, hotelijerstva. I ovom prilikom pozivam sve zainteresovane da se prijave. Nakon događaja u beogradskom hotelu Crown Plaza, ovaj program biće predstavljen u 11 gradova Srbije, a zainteresovani Šapčani predstavljanju ovog programa moći će da prisustvuju u ponedeljak 4. juna u Starti centru Šabac sa početkom od 15 časova.